I kad su rekli, kao... Šta je jedini s ovim čovekom što smo se družile i on nam ode. Da. Sada. Jedini normalan dečko koji je... Jedini normalan, da. Jedini normalan dečko. Dobro, sem Topa koji je stari čovjek, brate. Mislim, šta ću s njim da se druži. A jesi čula, molim te, kad su rekli kao Uroš, a ova tu vrišti, ima Boga. Zašto ima Boga? Što ti ga nije stavio, jel? Ne razume, majke mi, ono. Kakva sramota. Gospode Bože, sačuvaj. Kakva sramota. Znači, ne treba da držiš do sebe, već treba da se daješ svima ko te traži. Da, i onda si džentlmen. Da, onda si pravi. Onda si džentlmen ako može sa svakim. Da. A ako imaš svoj nivo, onda nisi džentlmen. Gospode Bože. Gde ode svet? Gde ode ovaj svet? Meni je dečko 100 puta veći šmeker koji neće sa svakim da bude. Ma naravno, Bože. Slavko, nešto neće sa svakim, nego jednostavno sve i da hoće je ispoštovao. Ona nije svesna da on nju ispoštovao, jer bi se svi smejali kad bi izašla iz kuće, što je imala takav odnos u kući, razumeš? Što je imala... Razumeš? Ma jednostavno možda neće, brate. Da, ali ti kažem, ne shvata da je on ju tu ispoštovao. Naravno da je, em je ispoštovao, em ima svoj nivo, bre, dečko. Bože. Znači, ne treba ga imati, treba sve da pogaziš i napolju, ono, ako imaš momka, devojku, nebitno kao koga briga, nego sve prihvataj, kao da ostaneš do kraja. Ako je to poenta, onda svaka njima čast i srećna im bila. Djevojčice su postali muškarci. Evo, kamerite